Ti si znala da ćeš biti olimpijski šampion nekoliko mjeseci ranije? Da. Da, znala sam. Ja sam, kao što sam, kako sam postavljala stvari, rekao sam da je imala jednu ludu ideju. Pošto smo mi 2020. godinu proveli sa devojkama i pripremala se sa devojkama i naravno to su bili moji sparing partneri Uroš i Peđa. Međutim, dolazi situacija da ja sad nemam izazov u sali. Uopšte mi rešavam ih brzo i lako i to mi sve tako lagano ide. Da ona dolazi, zove me jedan dan, Joko, imam strava ideju. Fira, ko što je sad smislila. Imam plan da pozovemo muškarce do 60 kg i da napravimo kamp sa njima. Šta ti misliš o tome? Ja kapiram šta ona hoće. Može. Ne, kod nas je bilo ovako brzo dogovoreno, zato što smo se jako dobro kapirali. Može, kapiram sve što hoćeš, može, zovi koga god hoćeš. I dolazi situacija 7 dana i to su stvarno šampioni, to su stvarno super karatisti, osvajači svetskih i evropskih medalja, gde mi pozivamo njih, za njih je tad bila pauza, s obzirom da su u tom trenutku trenirali samo ljudi koji su se pripremali za olimpijske igre. I dolazi Makedonac, Rus, Crnogorac i Uzbekistanac. I to su stvarno ljudi, mislim, ja sad kad pričam, preteški su, mislim, mi ulazim u salu, ja sam u depresiji 7 dana, jer ja ne mogu da napravim poen. Mislim, to je za borca jednog depresija. I tako da sam ja nekih 3-4 dana dobijala batine, gubila svaki put kada je bio neki zadatak i možda je bio 4. ili 5. dan situacija, kraj treninga, ono, svi smo umrli, svi smo ono, izgubili svu moguću snagu i Roksanda zadaje zadatak, njih četvorica se menjaju, oni se menjaju na 30 sekundi, ja sam u centru, ja radim sa njima slobodan sparing, međutim, meni je zadatak da ja napravim 3 poena sa njih četvoricom ili petoricom, bio i Peđa radio tu. I okej, okay. I sad je, bile su dve serije, tako, ja gubim. Meni je taj Rus za 30 sekundi napravio 3 noge u glavu, što znači to je 3 poena. Znači ukupno 9, ja sam izgubila meč. Međutim, ništa, ja nastavim tu radim i završimo mi te dve serije. Ja kažem, čoveče, došli su u moju salu kod mene, ja sam ih zvala da dođu i oni sad mene u mojoj sali da pobeđuju. Možeš da budeš muško, da, ja ne znam koliko puta možeš da budeš, to ne može tako, to je prosto... To je borilački sport, znaš i sam. Ne može da te pobeđuje u tvojoj sali, to šanse nema, šta god da je, nema šanse. Ja sam rekla, Roksanda, još jedna serija, molim te. Stvarno sam bila umorna, ali ja sam tu zacrtala sebi, sad ako ovo uradim, to je to. I ona kaže, može Joko, ali 5 poena. A ja ne mogu jedan poen da im napravim koji 5, čoveče. I ja sam tu krenula njih. Zato što, zašto sam rekla da njima bila pauza? Oni su se umorili, oni su pali psihički, fizički, a ja sam spremna. Tako da je to treća serija bila moja prilika da ja njih sve pobedim. I tako da sam njih tu stvarno rešila i onda sam ja, to je bio taj pik gde sam ja znala da ću 100% biti prva, jer sam i rešila momke koji su i tekako iznad fizički i sam karate drugačiji od ženskog i onda sam ja tu shvatila da sam ja počela da radim muški karate. Da sam ja znala da se nosim sa muškarcima i da ja prosto kada odem tamo na olimpijske igre ne može, mislim, nema nepredvidivih situacija za mene jer sam prošla teror. Tako da to je možda glavna, videla sam ja sebe sve to video, ali tačno sam znala da će to biti to u tom trenutku.